Kada vam nestane baterije, vi ne možete da idete u rikverc. Da se ovaj deo ovde već ogulio, da kažemo, počela se skida ova farba. Ajmo infotainment. Ekran mi se ne dopada. Ja, ljudi, vidimo Fiću, Fiat Abarth. Čekajte, moramo da vam pokažemo ovo. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, vi ste na kanalu Hot Heels. Ovo pored mene, u ovoj prelepoj zelenoj boji, je prvi McLaren hibrid. Ovo je prvi McLaren koji pored svog imena nema neki broj. Njegovo ime je McLaren Artura, on je hibrid, prvi takođe, i ima V6 motor, što je takođe ono što ga izdvaja od ostalih. Kakve su performanse, kakav je motor koji se nalazi na zadnjem delu, vidjet ćemo sad. Motor je mid-engine, to je da kažemo nekoj sredini ovog auta. Ima 670 konja i 720 Nm. Kako razvija tu brzinu i ovu konjažu i kako podržava on? Tako što ima ovde dva auspuha i treći se nalazi ovde. Takođe, ima M-Performance paket koji je pun karbona i dozvoljava onda da njegov izgled sa zadnje strane izgleda još oštrije. A to što ima tri auspuha i treći se nalazi ovde, dodatno dodaje sagorevanje i dodatno dodaje vrelinu ovom automobilu, tako da kada ga vozite malo žustrije i stanete ovako iza, iz njega isparava čitava toplotni, onako možete dobijete toplotni udar, koliko je to velika i visoka jačina vazduha koja ovde prolazi. Toliko je jak taj vazduh i toliko topao da se ovaj deo ovde već ogulio, da kažemo, počela se skida ova farba, što je neverovatno. Tako da možemo samo da zamislimo koji je to raspon toplote. Zanimljivost u vezi sa felnama jeste da je prednja 19, a zadnja 20. Još jedna velika zanimljivost jeste da disk ima dve čeljusti, jedna za ručno kočenje, a druga za obično kočenje. Takođe, što se tiče ovih boja kočica, imate 16 varijacija da odaberete kada pakujete ovakav automobil, tako da 16 boja može da se promeni. I još jedna velika razlika između prednje i zadnje gume jeste da je širina pozadi 305, a napred 235. Još jedna zanimljivost što se tiče njegovog gepeka i zapremine jeste da je njegova zapremina 160 litara, što je za skoro 60 litara više nego što posjeduje Huracan. I ovde, boga mi, možemo da se spakujemo za jedan poduži put, ja mislim, bar ja, ako putujem sama. Kao na svakom do sada, i na ovom McLarenu Artura aerodinamika prednjači. Puno je ovih usisa za vazduh, puno je nekih šupljina što olakšava i potiskuje auto da ide što brže ustolo, da se ne odvaja od asfalta. Čak je i ovaj ključ aerodinamičan i baš se onako slaže. A mnogi obožavaju McLarena baš zbog ovog spektakularnog ulaza. Ajmo u interijer. Ulazak je malo teži, zato što je ovaj prag dosta širok, zato što je čitav auto rađen tako što se uradila prvo kapsula od karbona i on je dosta siguran, a onda se na tu kapsulu su se dodavali svi ostali elementi ovog automobila. Na prvu mogu vam reći da je udoban, sedišta su onako komforna, sigurna, ova korita me baš drže u ovoj poziciji. A ono što je zanimljivo jeste da ovde postoji jedna rupa gde možemo da, evo sad ću da vam pokažem, stavimo telefon. Elem, šalim se. Ovo je pozicija, to je pozicija gde se pojas vezuje u one tri tačke. I moram da vam spomenem ove šalterice, da kažemo, po znacima navoda koje se nalaze ovde na ovom cajgeru. One nisu prave šalterice za brzine koje se nalaze zapravo na ovom volanu i one se pomeraju s volanom, već služe za modove vešanja, to jest kakvo vešanje hoćemo da postavimo, i za isključivanje trakcije, to jest ovo dugmenice služi za to. A sa desne strane se nalazi, opet da se izrazim tako, šalterica pomoću koje biramo modove vožnje. Još jedna zanimljivost u vezi ovih šalterica koje su karbonske jeste da one mogu ovako da se šaltaju, a i kontra od volana, što je drugačije u odnosu na ostale automobile. Isto tako, karbon se nalazi svuda unutra. Znači volan, šalterice, takođe ovaj centralni deo gde nam je menjač, drive, neutral, rikverc se nalazi ovde, start, stop, paljenje i sva četiri koje se nalaze isto na ovom ovde delu. Još nešto, s ove strane nam se nalaze raznorazni neki dugmići. Zapravo jako bitni. Ovde je podizanje nivoa auta, ovde je praćenje traka, zaključavanje, otvaranje
gepeka koji se nalazi napred. Volan je takođe elektropodesiv, ali sedište nije. Za sedište morate malčice se pomučite i uhvatite ovaj ovde deo između i ovako se rolate. Ajmo infotainment. Ekran mi se ne dopada. Moram to da kažem. Ne mogu, iako su mi govorili nemoj, ali moram da kažem. Zaista izgleda kao neki tablet koji su Kinezi smestili u neki njihov random auto. Ali sve drugo mi se sviđa, da se ogradim. Drugačije, onako, ne uklapa mi se u čitav ovaj McLaren koncept. Kao što sam rekla, posle ovog ovde dela koji je od karbona imamo jedan deo za ostavljanje stvari, potrepština, dokumenata i ostalo. I onako zgodno je, pri ruci je, da kažemo, eto, nešto u ovom autu je zgodno. Ali tablet mi je ostavio najlošiji utisak. Simpatična stvar, lepa, zapravo jeste da je ova tabla kožna. Postoji ovde jedna lepa zelena linijica u boji auta. Isto tako, imamo 4 cup holdera, to jest 2 koje se nalaze ovde i još 2 neke šupljine za ostavljanje stvari. Ono što mi je zanimljivo jeste ova polica koja se nalazi i za vozača i suvozača, ali je naznačeno da ovde ne smije da se odlažu torbe i niti takve neke slične stvari iz bezbednostnih razloga, tako da ta polica možda ne služi ničem. U McLarenu imamo Bowers & Wilkins zvučnike koje takođe koriste, to jest imaju kolaboraciju sa recimo BMW-om i Volvom. A da li će ovaj talkie-walkie da ispadne ako ga stavim u ovaj odeljak u auto, sad ćemo da vidimo. Talkie-walkie je na sigurno. Idemo u vožnju. Spremite se, polećemo. Idemo, ljudi. Krećemo desno. Nastav čujem neku hidrauliku da se nešto dešava. Onako, jako neobičan auto. Da, hoću vam reći da je brisač koji se nalazi, on je znači jedan jedini sam je, briše čitavu površinu stakla i ima one prskalice kao u S klasi, tako da kada uključite za prskanje, da on ima prskalice po čitavom ovom delu koji prolazi da briše šoferku. Ležeći, da vidimo. Baš mi se ne dopada. Ovo je bilo harš, što bi rekli Amerikanci. Sad ćete odmah da me hejtujete, ali nije baš udoban. Ajmo dalje. Sad ću da ubacim baš ovde na volanu u normalni mod, to jest u komfort. Da vidimo. Sad smo u komfortu, znači imamo 3 moda, Electric, Comfort i Sport. Sad smo u komfortu, da vidimo da li će da promeni malo priču. Mislim, jako mi je zanimljiv, ali ne mogu da vam opišem koliko se čudno osjećam u njemu, onako, ne znam, moram da nađem pravi izraz i reč. Inače, vozimo se po prelepim predelima ovde blizu jedne vinarije. I onako izgleda kao da smo u Italiji u Toskani. Ali, wow, čekaj. Palio se motor. Kakav zvuk. Stani. To je taj zvuk. Slušaj ovo. Da vidimo da li je neutral. Nije, ne mogu. Neutral je, hvala mom dragom asistentu, neutral je ovde. Dobro. Ajmo drive. Idemo desno. Da vidimo da li imamo neki lep pravac. Pošto ovde nema saobraćaja. Da li smo se susreli sa jednim ili nijednim autom? Čekaj da vidimo. Već mi je sad lakše kad sam čula motor da radi. Inače, velika zanimljivost kod ovog auta je, pošto se sad vozimo u ovom hibridnom režimu, jeste da kada vam nestane baterije, vi ne možete da idete u rikverc, zato što je menjač potpuno za rikverc odvojen od čitavog sistema. Tako da, šta jedno preostaje jeste da ubacite u neutral i da gurate auto, šalim se. Ali ne znam šta se radi u tim situacijama.
ništa. Jednostavno idete napred, izbora za rikvers nema. Da, dobro. Baš je neudoban. Prolazimo malo nekim ovde putem. Delovao mi je da će biti onako baš poletan. Kažu da je nepredvidiv auto i da ne sme sa njim da se jurca, pogotovo po ovom putu gde imamo dosta kamenčića, tako da ćemo mi da uživamo i u predelima, a i u ovim njegovim performansama koliko to može da se ovde iskaže. Pošto se sad uključujemo na glavni put i gde se ograničenje za dozvoljenu maksimalnu brzinu povećava, sad ću vam nešto reći zanimljivo o gumama, a to je da se gume koje se nalaze na McLarenu zovu semi-slikovi, to jest te gume koje se nalaze su, narodski rečeno, polućelave. Zapravo oni obodi sa strane deluju kao da su ćelave, a šare po sredini su jako plitke. Zato što, iz jednog prostog razloga, kada se gume zagreju, auto se dosta bolje drži i lepi za asfalt, što je veliki plus jer je ovaj auto poletan i uopšte nemate osjećaj da vi idete brzo sa njim. Znam iz iskustva, ako se sećate, vozili smo se na Yas Marini u Abu Dhabiju i baš smo se vozili u McLarenu, nije bio ovaj. Ali, totalno druga priča voziti se u McLarenu, koji je također sportski auto i za stazu, i recimo u GT3 RS-u koji ne mrda od asfalta. Tako da, bit će veselo. Ajde da vidimo kakav je ovo pravac. Inače, ovde ljudi baš seku krivine, pa ćemo biti oprezni. Boga mi, lepo se čuje menjač. Na kratkim obrtajima menja brzine. Samo da vidim, da ja steknem utisak kako je kočenje, pa ću biti onda malo slobodnije. Da. Jako je onako, ceo ide uz, znači nema, kako da kažem, ono gibanje auta da je tvrd, kao recimo Lambo Huracan i tako ti sportski automobili tog ranga, nego onako ceo se giba, tako da vi nemate osjećaj da ste prešli preko neke rupe. Ne mogu da opišem, ali ovo je najneverovatnije iskustvo moje vožnje nekog auta do sada i recenzije. Baš je onako auto za sebe. Ali moja greška, sada sam upravo videla na ekranu da je auto u komfortu, zapravo malo pre sam ga prebacila. Ajmo u sport, nećemo u trak, nećemo možda budemo toliko. Već sam naplašena. Čekaj da vidimo, imamo pravac, pokazuje mapa. Okej. Ljudi, ovo ide, vi niste svesni dok ne pogledate na cajger koliko ide. Znači, toliko sam naplašena. Prvi put da me je strah voziti neki auto. Nikad do sada nije. Ljudi, vidimo Fiat Abarth. Čekajte, moramo da vam pokažemo ovo. Sad ću da napravim polukuš. Videli smo starog Fiat Abartha. Kako izgleda dobro. Ljudi. Nacionalna klasa. Čekaj. Pa šta radi on tu? Gde su sve četiri? Wow, vidi sedišta! Čekaj, sad ćemo da vam snimimo da vidite kako izgleda auto. Wow! I nisam nikad vidjela, da li je ovo Abarth, jer je samo stiker, ali nikad nisam vidjela uživo ovaj auto. U ovom godištu. Wow! A recimo ako želite u toku vožnje, kao svaka žena da se šminkate u ovom autu, imate sasvim odvojen sistem sa ogledalcetom. Kada spustite ovaj ovde deo, morate da spustite još jedan i onda tek možete da se vidite u ogledalcetu, tako da malo komplikovano, ne znam da li ćete uspeti, ali nešto može da se izvede. Mnogo me je strah. Ne. Znači, ovo ide strašno. Ali nekako nisam sigurna s ovim autom. Kliza.
polako. Nema žurbe. Čitao infotainment je na nemačkom, pa se malo snalazimo sporije, pravac. Nekom je muka. Wow. Čekaj. Boga mi, ljudi. Ja nešto nisam primetila. Tačno kad se onako shiftuje, izgleda opasno. Op. Dobro, sljedeće okretanje, promašili smo. Ne ide mi se kući. Sad sam se opustila. Da, kako mu je agresivan menjač. Drži se. Dobro je. Inače, glavni konkurent mu je Ferrari GTB 296, koji, nažalost, nisam još stigla da probam, ali verujem da mu parira onako baš muški. Tako da, eto, nadam se da u nekim od sljedećih recenzija ćemo imati prilike vi da gledate, a ja da probam kako to izgleda kad se vozi. A sada se vozimo još malo, vraćamo se, idemo ka našoj destinaciji i odjavljujemo ovaj lep i neobičan video.